Puši, možda izađe. Amda. Ču, frajera. Ne moš mene obor, druž. Ja ne padam. Jebik. Znaš li di je lift ovdje? Želimo ti pokazati šta smo naučili. Dođi tu, idemo gore na vrh. Vidiš, samo vjeruj nam, ovo će ti biti najbolji 5 minuta u životu. Oh shit, sorry. Sad ćeš vidjeti kako ovo radi, ovo ti je bolje od droge. Htio sam ključat vrata dok sam trčao, prosti. Najboljih 5 minuta u životu. Da. Popni se samo gore na helipad. Helipad. 6. Ko krenu liku će mi ga podamfat. Ajde, šta, helikopter? Da. Oh. Ajmo, Franko. Sjedajte! Izvolite, Franko. Ovako, želim da mi date ocjenu od 1 do 10, sad kad krenem voz, okej? Dobro. Da. Jeste spremni, jeste zavezali? Čekaj da izvadim krunicu. Franko, ubaci samo žeton i uživaj. Ajde, vozi. Okej, hoćete možda neku vožnju ispod mosta nekog? Pa ne znam, idi rutom, evo ovo ti je... Digni taj helikopter, šta ga? Ma daj, šta ti je, čila. Radimo skok na baklju. Idi rutom, eto, idi rutom koju se uglavnom potrebne, ovako, hoćeš ja te mogu navigiti. Može? Halo? Šta da idem? Idi centralnim PD-em, kada dođeš do emission shopa, skreni lijevo. Skreni lijevo sad. Pa da, mogu se. Biću skara, stavi ravno, idi pored KGB, ne u zgradu. Idi ravno prema KGB garaži, i pored glavne garaži, nastavi gore prema starom sudu. Kad dođeš do starog suda, skreni desno, idi prema Mirror Parku. Znači tu ga desno odvaje. Desno. Desno si ga stari treba sud je bio iza. Da. Evo na stara jeftina. Odošmo u pizdu materinu. Šta vam je, aj chill. Otpo, helikopter, dan u pičku. Propeler otpo. A jevi ga, neću više, ipak je malo zajebanije nek što sam mislio. Au, kurace! Jel okej ovo? Nije niko umro. Šta okej, ubio si čovjeka, gle? Nisam ga ja ubio, nego je pao. Zabio glavom, udario od ovaj ovdje. Ko je, si ti mene zajebao sad? Ne, stvarno je on, pao je na glavu. Imamo problem jedan, ne možemo pozvat auto, ali znate šta? Imamo jedan veći problem. Možemo ga ukrast? Ne. Posudit se, kaže. Ajde ovako. Sad ću ja tu zapisati da vi više ne vozite heli. Nemoj, molim te, ovo je bila prevelika brzina i nisam tu mogao nikak skrenuti. Velika brzina, prijatelju, rekao sam ti da skreneš desno. A jebi ga, nisam to bio čuo, sam čuo desno. Nemoj, molim te, pisao da ne vozimo više, please. Ne, moram ti dati blacklistu za heli, ovo je... A daj, nemoj, molim te, evo, stvarno, molim te, nemoj to napraviti, molim te. Ovo je gore nego vožnja motora. Molim te, nemoj to napisati, molim te, evo, stvarno ću se potruditi ovih dana da bolje vozim i to je to. Da bolje voziš heli? Vozim na miš. Pa od ovog. Sutra kupujem tipke. Stvarno, samo za to. Sam mi daj još sutra šansu. Dosta. Ovo nam je geknuo. Pokazat ću se, stvarno. Oprosti što se ovo desi. Omar! Daj mi reci, koliko ti meni još trebaš para, da? Ništa, to je to. Pa ako rekao si više, dao si mi 50.000. A, još 50 moram onda. Aj. Ništa, hoćemo maznut auto? Jel ti znaš, Hugo, da mi ne možemo izvaditi više od 2 helija? Kako? Šta kak? Ne možemo, tako grad diktirao. Nemoguće. Pa čekaj, jel ti ovo prvi ili drugi heli? Ovo je prvi moj.
Ovo Dobar ti je dan, prvi gospodo. tvoj. Dobro večer, dobro Dobro večer. večer. A idemo testirati, ako ne možemo izvaditi, onda imamo problem, imamo raciju. danas. Imamo, gospodo, imamo Gdje idemo? masovnu pucnjavu tamo blizu Pidi. Idi, vozi, idi. Hoćete u bolnicu ili Pidi? Zapravo voziti prvo bolnicu, ovaj nam je Da. kolavirao. Kolega vozi I u nakon bolnicu. idi. Sad ne, jel ti ozbiljno ovo prvi ili drugi heli, jer mi ne možemo izvaditi treći. Drugi je. Aha, vi ste već 2 helija skuca. Nisam trebao uopće zapljenit, mogli smo ga sam popravit, nego nisam znao da ne može Sjebo si više. nam raciju. Nisam! Uraz! 2 helija si skucao. Nema veze, kolega, bit će bolje. Šta bit će Samo- bolje, kura? Samo da ste vi živi i zdravi. Sad ću ja to sredit, okej? Šta bi sa kolegom? Okay? Jesmo živi? Mi ćemo. Ne mičemo se. Kolega je izgleda malo treptno. Izgleda. Vidite, mogu posudit heli, okej? Opa, Osudit heli. Da. kolega, jesmo živi? Koji heli? Pa treba nam policijski heli.